Pozdrav svima, ponovo danas Kroki kuha, pa ostan do kraja da vidite kako sam i šta sam to skuhao. Šta danas kuham? Samo vam pokažem bliže malo. A, vidi se. Krompir sam oprao u neko voda, znači te streljao sve jedan po jedan. Stavio sam malake vode da prže kuća. Idem staviti kašiku ovu soli, ma stavit ću ja dvije. Ništa mu neće biti, pošto i puno ima toga. I to je na brzaka nešto. Onaj, sam sam kući, sam imam sam sve. Evo da skloni ovo malo ovako da bude urednije. Prošli put me supruga ružila što sam onaj ovo radio, a nisam sklonio ove stvari. Evo ako ću sklont, ovo je čisto vamo suđene a veze. E, stavio sam znači vodu mlako da prije uključi, stavio sam ovo ekspresno kolo i onaj, sa koliko ću tole šišti, ne znam, valjda ću morat gledat kako šta. Da se ovo čuje, ne znam. Bitno mi je da, kako da isključim ovaj dio. Svjetlo u redu. Ventilaciju. Evo da isključim ventilaciju dok ne počne da šišti. I dolaze mi onaj poruke za rođendan u video, tako da nemojte se obazirati na to. A i show da kažem, gledajte ovo live show. Gledaj ovo. Znači ovo nikada dođe na red da napravi. Tako da ga neću paliti, da sam palio ovo svjetlo odavde. Eto. A pa ova je pregorila sjelica. Zato ja vidim slabo radi. Ova jedna je pregorila. Eto Kroki majstor posla. Pozdravljam Emira Ticu, koji se šali, našali u jednom videu, rekao u live-u da ona, ja pokvarim pa pravim. Nije tačno, evo vidite Emire. Evo Emire, vidite kvara, znači da li se vidi, ova ne radi, ova radi. Tako da nisam ja pokvario, a nije ni supruga. Eto, eto meni posla. A eto i video. Šta će, tako je to. I plus ovo gore, plus ovo gore. Gledajte ovo, live show. Rođendanski live show. E, idem poklopit ovo, pa se vidimo još kasnije, a valjda je ovako ide, jel? E, jeste. Evo vam pokažem onaj šta, šta ovdje dođe. Samo da nađem. E, ovu sam kupio pavlaku s paprikama. Mi sam džaklije to volimo, ne znam, valjda i vi ostali, onaj drugi. Paprika u pavlaci. Dobro, nisam rekao u kajmaku. Negdje 8 maraka, 9 maraka dođe ovo pakovanje od koliko je grama, samo da vidim, ja mislim da je 800 grama. Jeste 800 grama. Evo, a firu su radili, firu stavili gore prozirno ovaj dio, da se vidi onaj kako unutra su paprike. E, pa ćemo je otvoriti, da vidite kako to izgleda. Evo, neko je čopo, tako da, onaj, to ide uz ovo, znači kuhani krumpir i ovo. I domaći hljeb. Eto, prijatno, Kroki. Kroki kuhar. E sad čekamo ovo da se onaj malo i šišti, kako to ide, koliko minuta, ne znam. Znači, stavio sam so i to je to. Vidimo se kasnije. Supruga je sinoć napravila ovaj kolač brzi. Sad će donijeti kolu i tako da neću ništa slaviti, nego samo jednostavno onako da sjednemo malo uz ručak. Ja sam upload ovo video i zaboravio uključiti mapu ovdje, došlo ovdje hal, znaš, ovo šisti i već 30 minuta. Supruga došla, jer sam nisim uključio, ja zaboravio. Evo dobila i kolu, tako da sad ćemo ručak. Evo, svištelo je 15 minuta. Sve, sad ćemo vidjeti onaj,
Eto, samo pokuću da poču, pa da vidim kako je stanje. Evo, svjetlo se umirilo i se ne pitalo. Ali nisam ga napravio. Ovdje stavim da se išišti na balkonu. Zbog pare. A tamo da vam pokažem. Još. U međuvremenu skuvao sam ovu supu sa piletinom. Čekaj, ne vidim se svjetlo. Evo. Komadi piletine sa bijelim lukom. Eto. Stavio sam jedan mikrofon. Onaj, evo, supruga je stigla, sad ćemo servirat i sjećemo da. Oni su išli u kupovinu, Malecko da kupe trenjerku. Jeste kupili trenjerku? Jesmo. Eto, ja je častio. Jel 20 maraka? Jeste. Eto, kod mene je sve transparentno, super gleda smije, što ja kazujem, pričam o cijenama. Ovo ćemo sad... neću ja luka bijelog, pošto... Pa ja imam ti, malo grije, ja. Pa ja bi sad... da ovo rasporedim i da... Taman, evo, kod da sam znao, ona, možda mi malo sam je previše uho, ali eto. Onaj, dobro je. Ja više volim da je ona više tečnija, ali eto. Tako mi ispalo, malo se vode. Evo se ovo iščištelo, otvoreno. I sad, uf, vidi kao što je vruće. Ovo se malo moram pa... Vidi se da slabije kuham. Evo, to su te paprike. Sam ovo prije rekao, tu ću staviti sa strana, supa je tamo, evo nosite vi tamo sup. Evo, krompir. Ima li na okrugla? Nema. Ušte je brela. To. Tako. Evo, ovaj se raskuho. Evo, raspao se, super. Ovaj žuti je dobar za kuhanje. Aj, što je vreo. Kod je bio u vatri. Daj nam drugi tanjir, još jedan. Evo, sad ćemo poklopiti za, možda za večeri. Aj, tako. Uvijek zaboravim naočale maći i onda... A to ti snimaš? I ti malo gore. E tak, e da, dovolj. Trebaš da nije, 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 da nije. Tako je bilo prilike da onaj... Skontao sam, jer sam našao tamo u analitici da se moji video gledaju tamo negdje oko 12 i više oko 5-6 sati, tamo 7 do 9. Tako da sam skontao da više ne izdajem, ne izbacujem video, uploadujem i uradim, da ga stavim na YouTube rano. Ujutru ili kasno na večer, kao ja što sam radio u 12, u 1 na večer. To je zapravo ujutru u 1. Nego uradim, sada radim tako, najstojeće tako da radim u 14-15 sati po danu. E, još sol nisam donio, ja sam zaboravio sol ponijeti. Ja sam solio, kao što vidite u videu sam solio. Opa, ja ću uzeti ovaj sebi domaći, stari, lijep. Tako da... Prijatno. Lijepo. Evo ovdje možemo onaj gulit krompir na ovom dijelu. Evo kole. Coca-Cola. Tata Coca-Cola. Kako se tata pravi Coca-Cola? Tata! Šta je? Pa to je Coca-Cola! Coca-Cola? Coca-Cola! Da probaš. Koga golja? Pa to je jedinstven osjećaj! Evo, kasnije ćemo. Ne želim nikog da uvrijedim ovako sa ovim humorom, nego jednostavno da dopunim u video.
Što kažeš? Trenerka, koja boja to? Siva. Eto, kupili su trenerku sivu. Ljubičastu, ali na Vajkiki. A gdje ste kupili, koja radnja? Vajkiki. Vajkiki. Mm-hmm. Na Iliđi. 15 maraka. Na Iliđi. Uh-huh. E pa, vratiš me da 5, ha? Ne, ja ja, dobro. I tola ima kum. Uzela sam rajf, vidiš. Popuno ja bavam budžet. Rajf? Mhm. Gdje smo se ja hodala. Vidim ja vas, nema li ako idem ja kuhat. Koliko ja to imam godina, 57, 8, 9, koliko imam, ne znam više. Koje godište, 65. 65. januar. Ja ću moći frantaska. Selma mi rekla, bravo, sretan ti, 58. rođendan. Pa sam ja uzao 58 ili 59, kako to ide? Ne znam više, više me strada brojim. 58, imaš 50 ljudo. Mada se ja osjećam mlad, ali eto. 58 imaš. Sačka, imaš... Uzao 59, jel? Imaš vamo 25 godina od rođenja i još ove godine 30... Snimam. Mhm, dobro. Sačunam. Dobro. Vamo 25 i ovo je 23... 20... Što kaže Fazlinović, 50 još 50. Daj Bože, Bože zdravlja. Jo, ne znam. Ma ne mogu se čuvati da se sjetim. Ja. Dobro ti je rekat. Govorit ćemo tako. Uglavnom dobio sam poruka što na Viberu, što na Facebooku, što ovako privatno smo zvali. A i direktor firme mi je poslao poruku, to mi je poruka. Drago kao što su mi djeca svoja isto iz Dubaja poslala poruke i tako. A ono Malecku, od Malecke vidjeli ste poruku na onome, na Facebooku, tako da, eto, nisam, ne pamtim da sam ovako bio popularan što se tiče rođendana, mislim čestitke. Mislim da sam se jutro spisao, pa sad sam pisao. Pisala. Aha. Sada ja vidim da je, ba Boga mi, ja sam napisao, rekao, to je ta paprika punjena. To je pravo. Ovako bi moja majka Rahmeti pravila domaće. E sad ovo je pavlaka, ali ona je pravila s kajmakom. Da li kravlji, da li opći, ne znam, kajmak glavno ovako. Ona, možete i to kupiti, sve uraditi, ali će vas duplo doći. Ovo je mislim obična pavlaka, sad mi je vruće. Ali kisi isto, baš... Evo, radila mi je klima od 13, dok je jeftina struja do... 4. Do 16, na 28, 30 stavio. Jo, evo sam mi vruće. Inače, ja ne volim ovo toplotu, nego oni vole to, pa ja onda zbog njih. Sad ja moram skidati u majici, kratko je. Je bolje to nego tako? Ma ja, dobro. Evo ga. Eto ga. To je to, žuti. Aha. Je li vruć? Mhm. Ostalo i jedi. Oni su ona, rekli ona, ako već kuhaš, napravi nam pole. Joj, ja nekako pole, nekako mi to suparno, ja više volim ovako. Tako da, eto, oni su mi ispoštovali. Dobro, nije pečenje, ne kažem da je pečenje, treba bi pečenje praviti za rođendan. Ili kupit, ali eto, meni je ovo super. Ja jednostavno nastojim da skromno živim, jer ima dosta ljudi gladni i tako. I nekad se pokajem što snimam one restorane i to, ali eto, moram i to, i to je sastavni dio života. Mada me neko kritikuje, nemoj se snimati tamo gdje jedeš, ljudi ima gladni i zavise od toga, a ti se provodiš. Ja suočavam sa njima, a nekad mi dođe da snimim, je tako jednostavno, ni da se pohvalim, nego... Da dopunim u video, jer to je sve u sklopu života koji živimo. Kroki nije glumac, nego jednostavno tako to. Eto, ako vam se svidi ovako ovo što radim, kuham i pravim, čistim, onaj... Sve. Bacite like na video, subscribe na kanal. Besplatno. Sve je besplatno. Pozdravlja vas i ljubi vaš Kroki kuhar. Prijatno. Živjeli.
U zdravlju. I onda ovako malo pusti na kraju muzike, znaš. Mm-hmm. A ovo stavi mi, ne si vidio? A ti uz poruku? Ne si vidio novi video? Da sam mi poruku. Tvoju, najbolja poruka. Jel sam lijepo napisala? Poruka dana. Dobila si lajkova. Stvarno? Pa ja. Zvijek kako sam poruku. Pa što ne poljubio, poljubila? Pa poljubio sam te malo prije. Poljubi. A. Sviđa vam se poruku da sam napisala. Boga mi za malo zaplakuo. Bosansko. Znaš kako je dobro. A dijem ne možda da pročitam. Za malo sam zaplakuo. Evo zasma, priči na to. Je gotova. Nekaš malo ne da... Da ona postaja čaj, stavite na... Ajma. Tamo ti, tamo skroz. Što je ljuta, Pavle, ovaj. Pali, i ti ovo možeš ovako napraviti. Onaj, kupimo Pavlaku 0,5 maraka, 6. E, dvije paprike staviš i to za koji dan si upisali, gledaj. Evo, čuži. Evo ti pas. Možeš li? Pa to je sjedio dva pomaknula. Hoćeš? Možeš ti sa svih strana, jel? Možeš, gladni smo. Mi smo gladni, hvala. Ja ne volim ljudi, ja volim sam. Vidim ja vas, nema. Kako sam jebila, stvarno si lijepo napisala poruku, ono, pravo knjižu. A to sam došla iz glave, rekao sam sastav napišem. Mora iz glave i srca. Šta radi 20 maraka, sve vidio? Gle, popravlja dan. Nije jebao. Gdje je noć, ja sam bila... Evo ti. Dobro, vidi, babi sam kupila. Aaaa, što je onaj ljuto. Ne mogu ja nju. Previše je ljuto. Evo ti. Uzim sam pavlak je onda. Previše je ljuto. I to moje pokvare. Ovo je mi se boje da mi ne stavi autorska prava na onu muziku. Onaj, ovaj prošli video. Znaš šta je fašno? Kaže, ono, harmoniko moja, znaš, Safet Isović. Ja. Jo, rekao, ako mi bude, kao nisu ništa. Aj, rekao, dobro, skontali. Hvala, a znaš šta je onaj... Ja. Evo ime sad ovo ljuto od ovoga. Kako? Od ovog. Ono možda. Pa neka je malo, neka je malo. E, ovo ti je ljuto i kiselo. Ne znam šta ćeš. Pravo je nezgodno. Jesam dobro, a te Oh.